Kafe Ciki, Pupinova 5, Zrenjanin. Najbolja kafa u gradu na Begeju. Predivan sportski ambijent, sjajna usluga i kladionica MaxBet. Definitivno vaš najbolji izbor. Kafe Ciki. Na stadionu Karađorđevog parku fudbalski klub Banat održao je pres konferenciju. Problem oko korišćenja glavnog i pomoćnog terena na stadionu u Karađorđevom parku naterao je upravu fudbalskog kluba Banat da održi pres konferenciju na kojoj je predsednik kluba Mirko Vučurević izneo svoje viđenje čitave stvari. Trenutno stanje ne odgovara ni jednoj strani, ni fudbalskom klubu Banat, ni fudbalskom klubu Proleter 2006. Nijedan klub nema ugovor o korišćenju terena i objekata i potrebno je da se ta situacija što pre raščisti. Mi smo nekoliko puta zakucali na vrata u gradsku skupštinu. A obraćali smo se i pojedincima i vlastima ovoga grada kome je pripadao ovaj objekat da rešimo taj problem. Nikada nismo naišli na razumevanja, nikada nismo dobili ni odgovor. Nismo želeli ovom prilikom da kažemo što bi mnogi želeli. Mi, ako vi nećete, mi ćemo da idemo. To kažemo polako. Ali hoćemo da preko štampe, odnosno da vi, novinari, koji ste u moći da, ne da nam pomognete, nego da kažete pravu istinu na kakva ka jeste. Ako se ništa ne promeni, čak 8 ekipa treniraće i igraće na ovim terenima. A to je, zašto se grad ne odaziva na našu molbu pismeno ili usmeno? Zašto svi ćute i prebacuju jedan na drugoga, nije to moje nego njegovo, mi je to na kraju došlo da se pita neka žena koja sigurno nema pojma o fudbalu. Koja je odgovorila na ovaj dopis, pa mogu tu 8 ekipa da igra. Pa ja ne znam, svi znate fudbal onoliko koliko i ja. Da li je moguće da na jednom terenu može ekipa da, 8 ekipa da igra? Nemoguće. Javno preduzeće Sportski objekti koje rukovodi stadionom u Karađorđevom parku brine se o održavanju objekta kao i regulisanju grejanja i električne energije. A od gradskih struktura prenete su informacije da na ovom stadionu svoj dom nađu i Banat i Proleter. Očigledno je da će sastanak svih strana poslednjeg dana januara u gradskoj kući doneti odgovore na sva moguća pitanja. Let it snow and snow.